da sfera. To nama si rekao. Pa kako vidi da je? Ne vidi se. Kako ne vidi se? Sam kad iskriviš glavu, baš tako kad podigneš na gor, to priča. Kad sam ja videla bratski bura, Malo se sad je oni dva dobiće oko, istoki guće, kao Lampi pa. promeštavalo, a ti biš ona nije imali zlatni, samo se si javio. Pa se napravi ramo, razumeš, unutra prekaži. Vidim da je ona. Pa imam ti zubi, pa. Sa važići. Srp. Ne možda, nikako ne htjela. A znači nemamo morila se. U gorca skupite to pasne. A neki dana sam ja stala, Bog ti je košta. Da? Pošto malo se desi, kako hoće. Sam toliko si da. Toliko si desi. Koliko je to? Dobro sam tako, ako mi ne, ja posla ko lepo se ječe. I lepo se pokaže. Ne, se samo da žeši ovako. Ne treba sam samo da se ječe ja. Ako lepo, ja možda ja tu da... Nešto me strah. Sad treba se vidi što sam tu da. Slučaj bi što se radi. Ja si uzela i 400 dinara. A 100 dinara kad imaš za žaču. Kažu mi bar ruku trnulo od jučer. Kaša. Ima ruku trnu. Ima. Gledaj. Kao ja ću tu se kada, morat ću otvoriti ruku trnu. Toliko mizorno naše pojete morako izgledati. Koga sad bi stalo neka mala žena pa su opačkovana. Da, nikako. U neku dobu. U neku zrošitu ženu, neku zrošitu goru ženu. Čekaj, misliš da naše polje rošije? Pa da što? Jeste. Da, sigurno možda prije. Jeste. Gabriela kaže, ja ovo nisam vidio. Ovo liki da gledati. Ali ovo Branko mnogo. Ovo je 2 metra moćke. 2 metra dugačko. Ljubljivo, veštačko i kilo mjere. Nema više moravska zemlja. A tamo ko pidiš u Da se beri, da se kopi i da se tovari sve. A što bi se te Tek ja se pomisli, ovo mira sklonisija. Kako ti drugarica? Daj da vidimo, Branko, šta si... Prvo da vidiš ovako ti bio neskućno. Da vidimo šta, da si zaslužio to za pokret. Sada se zaslužio kad sam ga morao prekratim pa da podvijem to, pa da uđe unutra. Da li spada. A ovako pipni. Ako nije kao brijač, svijet se čudi. Kao brijač. Pa da. Jedna je u mesecu da vidim. Dobro. 90 kila. I to prevečer. Prevečer. Posle večera. Ona tvojena je 2 kila. Ja ću 76. Pa i pola kilo. Ja dok ne izvadim sve iz njega. Gdje saditi? Šta da jesam ona? Ja je Vilka mačka smo to rekao. Ajde, Mari, hvala. I treni proći Ja sam vreme. išla 3 put. Išla sam na... Da ću te rešao, mislim, te. Ja što je gledam. Ti me je... Znaš kako će samo šar. A ti ponač. Vidi, i zašto bio Branko, gledaj, samo matica. I sad ja ti spričam, a ti kažeš mu pravo. I neću ti vidim par tošte. Sigurno bi ne ja. Znaš šta, Branko? I Ranko, znaš što vama nastaje lepo, šla mi jednu nogu, a poslije, čak 200, pa poslije ja sam tebi, pa poslije opet ti mene, pa opet ti što bolje od mene, što ja znam sve to, ono me treba živio ja. Kad poslije idemo da idemo, znaš, već 4. partija, na ko, kad ono, ja bih odala, skoro 20 koji nimalo ni 2 štirka svi. I kad vidi ovo idemo ništa, tam kartu pobaci. Viš ko to radi? Baci ga ovo je radi. Karakter. I znamo da je opera. Kad bacimo karte, kad vidio bi čovjek idem sirala primjer, jer ja znam, a Marca sinu u kartivu, baci, sam brežio, baci Marica, i kaže, i
Kad poslaću poruku, kaže, dobro, Ne ja, vi hoćete mene da terate, ajde što te nije to posla bio, bre. A ti posle kažeš, ajde, kaže, piši, dok djela kad ti pa piši. da vi ste mene treba da mi igramo. Čekaj, bi nije tako pre. I si da, posle kažeš, dobro, treba da tu Marci, kaže, ovu neće da prvo ti tu drugu, da trenutak drugu što neće pas. A posle ponovno pišemo. A dobro. A Marci što ne može. Marci ne može. Marci baci kreativu i počne ti graje sa mnom udraš. Znači i Marica kao ja. Da. Da. Kažu pravučka Branko što se... Pa nije sam ja, mene ne nervira ništa to. Nego neću ti mene cijelo vrijeme da ćutim. A mi idemo, pa ja ste... I vi se zabavljate, a mi šta ja radim? Bravo. A nas ljudi kažu pravučka Branko. Nije to, mene sve jedno nego ja nego... Ona slušaj da ti kažem nešto Branko. Ona mene pusti pa to sa ulikom mora. To mora. Objašnjavaš ti to lepo. No, pa mislim da Kako misliš kad ona reći? Ona kad nešto pobedi, a ti možda čekaj. Ako ti ne dođe karta, Što da nešto ne dođe karta? ako ne dođe karta, kako da pobediš? Kako da pobedi? Ja ne Pa mogu. ja ne znam ja kako, ti hoćeš da pobediš i pobeđeš. On će pobedi pobediti. Neko ti je karta sad. Meni debre, prvo mi treba. Jel imaš ti kartu? 15, 19. Ovdje neće skoro da pobediš. A djeca tam ih vidi. Jer i da stvarno drži ona, nije se stvari nikad. Ne, Branko. Što da se kriješ? Branko. Nisam sada, nisam sada ti ga Branko. Rekao, ajde. Rekao, malo što čaki kroz dušu, kad ti mogu. I ti radiš na Ja sam nešto, kad ću sam piše. Ja da nosi. Pa dobro zanimali smo se, nije to, nego zanimali smo se. Dobro, zanimano. Ali neću sad ja isto. Možeš vendor zamerati, na primjer. Bravo si, ja. Pa kako zameramo i tako isto i majice ne zabavljamo. Ali, Marca. ovdje ovako lepo. Može uzeti Marca. Kaže, ajde neću za tu partiju, kaže, sad ćemo prodati. Ja ti 20 kaže, šta poruku, kaže. Znači, ovo može ne majstor, ti ne baci. Poruku. Nek baci sinu, kaže, ti baci. Porno igramo, porno se deli. Poruku se, a Marca kaže, nema, kaže. Nećeš. Pošto si počeo se, kada te reći, poruku, kaže, ja ti nisam počeo, nema. A posle ode da tražite me da igram se ovdje. Dobro, pošto sam morao, posle sve lepo, kako da pa prika prečeva sam, zbijem jaje, da je to. 15 od sebe. Spoko pa prikući krug jaje. Prvi mobil. Kako ti to ti pogledaš, ti prikid? Tako ti si pošalješ. Neko ti imam to stvari. A ja. No pa prikući neka čovjek. Imam ja. Sad ćeš ti da staviš ja da je. Bratko, ja kad sam mogla nemam stari, ti vidiš šta ćeš gledati. Puna te šerpa, pasulj, ima sira, ima jaja, pa neka prži jaja i može. Lepo sam ustavila da je. Jes, to sam ja ti bravo, što Da. Pa li ima neki dubravići? Jel ima jajnica? Jel ima jajnica? Ima. Kupi, imaš pare. Zašto bre da kupim? Što da kupujem nekad imam ne sve? Pa dobro, mislim ako hoćeš, ako nećeš. hoće. Da nije, a što nisam uzela meso iz popola, iz onog, nisam tela, uzela sam ono suvo meso. Ušao pršan. Aha, a nisam tela da jem. Još je bijedno. Aha, da uzem. Gibanicu. Uzem dva prznata gibanicu i uzem... Pošto sam košao sam na belku. Vidiš se mora se popraviti, mora se potajeti, to posle. Traki, pa posle. I da vidimo šta posle, posle berbe, kukuruza, vi nema šta da radite. Ima jedna sutkovena, ima nam vremena. Što radiš? Koliko da dani tako da bude da vidi. Sješ po mamnicu koji jedan dan, drugi dan, treći dan, zarađuje, ono snima strašno sve, govorite tek jedan dan što smo udali. Ja hoću da me mislimo za spori, ali ja Zagađu ne smo mislim. udali. Ovdje vi računom šta radite. Pohodimo. Mi ćemo da beremo, mi ćemo da beremo, mi ćemo da beremo,
A ja sam ju ga dao, to je ti kod mene ovdje, ne mora oni to dobiti. Znači, vidiš, Ti dođi tu ima da naranimo mi svinje, da počistimo kod svinje, da počistimo tamo da... Simona, zakar me jedan put, Luka mi napolje, ona stava bila, treba da vrši i to mora da češ, tako što ga... I ja kažem, a Milana došla tu. Rekao, Milana, jel valja, rekao Luka crni da pokisne napolje. A ceo beton ovdje na njemu. Kaže, pa ne bi bilo plađeno, kaže, da je uvatio, a gramja tu najveći. Rekao, brej, ja ću dijem gore, rekao, pa ću iznosim sad ovako na tavanu. Kaže, idi ti na tavanu, ja ću da ti dozavam. A ja ti mu to radim. I ja sukačim i pucim konopac sa A ti to mora kažeš, Milana, da se kačim, ja kačim se. Čekaj, brana, prinosila mi od tuda Luka i ja od zgor sam izgošen. Digao smo mi Luka, a on kiša poti ne trebi da padne. A taj dan ti baš ju razilazi, ali... Ja ti Micu završala posao tamo, viš to nije vašto tako kad imaš... Kad imaš to kući pomoći. Ne bi ja znao da valja da pokisne Luka stvarno, kad u dvorište povazili. Kad su Luka odnosno nesene. Pa eto, ali... Ja se ne bih gotila da ti si morala... Ona me